Kako kaže mi, kako voliš da provodiš svoje slobodno vreme? Koje, što si mi rekao, sve manje i manje, ali eto, neki hobi, neka oaza, mira. Slobodno vreme, pa uglavnom volim sa prijateljima, recimo, da izađem do bioskopa. Volim da se vidim s nekom devojkom. Volim da odigram i dalje neku igricu, da sednem za kompjuter i eto, da ja gledam neke YouTube videe, čisto da odmorim. I to mi je, eto, nekih par izbora koje bi uradio uvek, mada volim i često, volim iskreno i da izađem ovde u klubove recimo, ali ne pijem ono nikada alkohol ni ništa od toga, samo eto, volim da izađem, jednostavno smatram da je to jako dobar i dalje izduvni ventil za mene, s obzirom na to da se često desi da dođem do tog, da onako, ne mogu da kažem izgorim, ali onako malo mi se sve to skupi, onda budem, ono, moram malo da iskuliram, tako da jako mi je drago kad izađem s prijateljima, ne moram ni da bude u klub, može da bude i neki kafić, čisto popričamo. Vrlo je bitno da ostanem u tom i dalje krugu mom socijalnom, da ne bi izgubio sebe na neki način kroz taj posao, da ne bi radio previše to i onda smatram da bi sve izgubilo svrhu. Gde voliš da putuješ i uopšte, da li voliš da putuješ? Volim, nedavno sam putovao baš u Tursku. Nisam putovao toliko koliko bih želeo, jer smatram da i dalje nisam financijski nezavisan dovoljno da bih mogao sebi da priuštim nešto tako, ali mislim da je putovanje mnogo dobra, da proširiš svoje vidike, da upoznaš druge kulture, vidiš druge ljude, vrlo bitno i u budućnosti ću sigurno više putovati, za sad nisam, još da kažem, toliko puno, mada eto YouTube je i opet doneo za mene priliku i da to uradim, jer sam prvi put ušao u avion prošle godine kada sam sa Bogdanom Bakprastom otišao u Tursku. Išli smo u Istanbul da radimo kao komentatori za jednu igricu i prvi put moj u životu da sam seo u avion, prvi put da sam otišao negde van Balkana, bilo je jako čudno za mene i tad sam shvatio u stvari koliko je to zanimljivo, koliko je dobro da odeš tako negde da vidiš sve to, ono, van Srbije, van Balkana, da vidiš druge nacije i drug čisti.